ga, žuća mali, žuća mali, koristi situaciju i dobro, dobro, doručkuje. Doručkuje dobro, a i jak, da vam kažem, izuzetan, izuzetan je on cicka, koji tu doručkuje. Doručkuje ovako dobro, dobro, izuzetno dobro. Pa prijatno, prijatno je bilo žućko mali, jaki. Mnogo, mnogo on je specifičan, specifičan mačak, specifičan, dobar, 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 samo tako dobar. Biće, biće on izuzetan, izuzetan, vrlo brzo. Do juče je bilo malo mače, bilo malo, vidi ga sad kakav je. Lepotan pravi. Prijatno mladi, žućko, prijatno, prijatno. A svima koji gledaju, veliki pozdrav. Pozdrav od srca. Meci, meci, meci. Ti si žućko jak.